Evo branči mašinista. To jest strojar. Opa! Shvatimo da se zajašimo i da se vozimo na njemu. Gotovo! Zemlju moju. Togi saštika nešto. Ajmo ja neke pokupiti sam da... Idemo! Idemo! Sam ti gas! Stigao mi tebe! Kuda deda pići s ferkom, ovo su čudesa. Opa, malo se diže, ali ide. Evo da se vide malo i trupci, ovo je već lepa količina trupcov. Ovak nekaj ne delam svaki dan.